Iako sam rekao da vas više neću smarati sa ovakvim videima, prosto nisam mogao da odolim trenutku, a da ne napravim jedan ovakav video za zahvalnosti mojej publici. Iako sam rekao da ću u buduće snimati video na svakih 2000 pratilaca, nisam mogao da se suzdržim, a da ne napravim video opet na 1000 pratilaca, dakle moj kanal je prešao 4000 pratilaca u ovom trenutku. U ovom videu zaista još jednom po ko zna koji put želim od srca da vam se zahvalim, iako vam se na kraju svakog tutoriala zahvalim od srca što ste imali živaca da ga odgledate do kraja. I ovom prilikom želim da vam se zahvalim na činjenici da moj kanal kao takav raste. I prosto da nema vas, ne bi bilo ni mene, ni moje radionice, ni prezentovanja informatičkih problema, i tako dalje, i tako dalje. I prosto, znači svaka roba nađe svoga kupca, svaki YouTuber nađe svoju publiku, tako sam i ja teškim trudom i radom uspeo ovoliko malo da se probijem koliko sam se probio, nije to Bog zna šta, daj Bože da bude i više. I bit će ako budem bio uporan, razume se, znači samo treba biti uporan i raditi, i onda kada izgleda da je sve uzaludno. Znam neke YouTubere koji su odustali i sa mnogo više pratilaca od mene i žao mi je zbog toga, ali pre svega želim da vam se zahvalim na ukazanom poverenju, na pažnji, na činjenici da ste me prihvatili kao interpretatora takvog kakav jesam, preopširan i tako dalje i tako dalje. A ono što hoću da naglasim jeste da uskoro spremam i novi računarski build, menjam konfiguraciju i jedan deo novca koji će ući u tu konfiguraciju dolazi i od ovog kanala, na čemu treba posebno vama da se zahvalim, draga moja publiko, jer da nije bilo vas, ne bi bilo ni tog dela moje konfiguracije koji će ući u samo sklapanje računara. To je ono što planiram u narednih možda mjesec dana. Već ću polako početi da prikupljam, odnosno da naručujem komponente. Nadam se da će me dobro i dugotrajno služiti kao i ovaj koji trenutno imam, jer ovaj me je zaista fino služio. Nadam se da će i njegov naslednik da opravda to što planiram da kupim, tako da prvenstvena namena same mašine je naravno obrada videomaterijala, zahvaljujući kojoj nastaju svi moji tutoriali. U svakom slučaju, vama još jednom od srca hvala. Možemo na kratko baciti pogled na statistiku mog kanala, koji je video najviše zarađivao, koji je bio najgledaniji i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, znači treba vama da sam zahvalan na svemu i na poverenju i na vremenu koje odvajate da biste gledali moje video zapise, i nadam se da su vam korisni. Rekao bih da jesu, iako često imam jako malo komentara ispod svojih zapisa. Dešava se da tek na nekom koji napuni 2-3 godine stajanja na kanalu da on dobije veći broj pregleda nego neki koji sam juče izbacio, ali nadam se da će se i to promijeniti vremenom. Zahvalan sam onima koji redovno ostavljaju komentare, oni će se prepoznati u svakom slučaju. Iskreno se nadam da će ovaj moj mali community nastaviti da raste i da ide nekom uzlaznom putanjom, jer se em osjećam korisno, em uspevam da obezbedim sebi da kažem praktično i novu konfiguraciju zahvaljujući svima vama. Tako da još jednom od srca vam hvala zaista što me pratite i podržavate koliko god to bilo. Znači, na svakom minutu koji ste odvojili da pogledate neki moj video, od srca vam zaista, zaista hvala. Mi se vidimo za par dana u nekom novom vlogu, recenziji, tutorialu. Nastavite da me pratite i da me preporučujete prijateljima u svakom slučaju. Veliki pozdrav, dragi moji drugari.